težak čovjek, ovakav, onakav. Ali ja pred vama svima mogu da kažem da ja radim svaki dan. Svaku subotu i svaku nedelju. Meni je potpuno svejedno koji je dan u pitanju. Svaki dan mi je ovakav raspored, vidite. Ovakav. To nema niko drugi u Srbiji. I ja sam zadovoljan zbog toga. Veoma sam dobro plaćen od strane naroda Srbije. Moja plata je 1000 evra. Veoma ozbiljna plata. Pošto radim po ceo dan, a kao što Rousseau reče, živeti znači raditi, a ne disati. Ništa mi ne fali. Odlično se osjećam. Nastavit ću to da radim dok mogu i dok ovakvi rezultati mogu da budu. I dok rezultati ne budu bolji. Moj cilj je da svake godine imamo preko 3% rasta.